Ćao drugari, nalazimo se u Bačkom Gradištu kod naših domaćina. Evo zlopatimo se. Zlopatimo se jadni. Uz novo zaječarsko pivo koga nema u Boru inače. Vuk Karadžić. Vuk Karadžić, da. Ovo do sad nisam video, ali će probamo pa će da vidimo. Da. Pa ne znam, voda je njihova sumnjiva, živeli. Mnogo skupa voda, skuplja voda nego pivo ovde. A inače, evo majstor Ljubiša. Deda Ljubče. Ne samo što je vrstan harmonikaš, nego je i roštilj majstor. Da. Nema mu ravnog. Odavde pa do Srema. Deda Ljubče, kako ste zadovoljni ovim što ste videli ovde? Svaka čast. Veoma, veoma je. Ja sam oduševljen. I prijatno sam iznenađen. Evo, ambijent je ovde malo, atmosfera radna. Posle ćemo da stavimo na roštilj ovo zvono. Posle ovaj motor, zvono od menjača. Ovaj gazda možda nas tera da sklopimo neki motor, neki auto, ali nema veze. Ovo generalno. Mi smo orkestar za sve. Da. Tako da... Posle svega uopšte nam nije bitno gde ćemo i šta ćemo i kako ćemo. Samo da se izborimo s ovom muku. Da. I tako. Pazi, nije to malo uopšte, ovo je samo početak. Da. Ajmo živeli, majstor Pope, kako ste vi zadovoljni ovim što ste videli ovde? Fenomenalno, ja sam veoma zadovoljan, ovo je jedna majstorska radionica gde se mi opušteno osjećamo i uživamo. Šta ima na to da kaže naš šef orkestra, Aleksandar Gubijan? Ništa da dodi. Ništa? Ništa. Dodao ni od... Sve to lepo upakovo s mašnicom. Ništa ne biste ni dodali, ni oduzeli. Ni oduzeli. Znači, šta mislite, da li imate poverenje u ove naše roštilj majstore tamo? Naravno, ja ne sumnjam roštilj majstore uopšte. Sako, verujem, su počeli da jedu. Nisu još, čekaju majstor Popa. Sad će majstor Popa za stolom da to reši taj roštilj. Evo naše dece iz Bora. E, ovo je live, mahnite. Izađem na televizor. Pozdravite mamu, tatu, babu. Moja! Mare, pozdravi nekog. Pazi bi kamer. Pozdravi babu, dedu. E, ću izađem na televizor. Obavezno. Za Sašu Matić mi pozdravi nekog. Ovo ide live, Al Jazeera, Balkan. Evo smo na Tisi, odnosno na mrtvoj Tisi, to je neki rukavac Tise. Voda je ekstra za kupanje. Ima dosta Mađarica koje možemo da primetimo. Inače da, ima ovaj kvast. Da, pa. Dama i ovo ti se računa kao 10. Kada staviš keca ovde, to ti se isto računa kao 10. Kec ti se računa kao 10. 10 to bi je logično 10. Da
svakidašnjem događaju. U opkladu skačem s mosta dole u ladnu reku Mississippi, odnosno u reku Tisu. A prethodno smo se najeli, jeli smo masti hleba, pileće belo, ražnjiće, kuvana jaja, paradajz i tako dalje. Ajde Bože pomozi, možda mi je ovo zadnja izjava za YouTube. 3 Ajde, stane! Ajde, da se prekrstimo. Bože, pomoz. Eto, ljudi, videli ste. Kakva voda! A? Hladna pustinja. Gasi kamen! Ovo snimaš nego igraj. Ajde igramo. Ovo mora da snimimo dolazak glavnih i odgovornih. Dragane, ja bih te molio da se vratiš u kola opet da vas snimim. Dakle si došao? Iz početka. Evo i Kinezi da vratiš ti vas stano, dakle si došao. Nisam vas lepo iz početka snimio kako ulazite. Ne igra! Karte igra. Da. Ajde svi u nošnju i proba. Ne, od 6 sati. Mojim društvom starim u kafani puno ima, slušam pesmu uz neku gitaru, praznica se rujna ima. A za koga je 3-1? Sam stigla se rešim, za naše crne. Za naše? Za, za domaćine? Rezultat! Rezultat! Naš domaćin je generalni sponsor, da uveličamo autoservis Udrić. Zadatak, radi zadatak od druga Čedu, da idem u Moskvu da pozdravim druga Staljina sa nekakvi oni argumenti od hemiju. Sad treba da se opet davim tim, ako sam vam pričao, da vam ne pričam ponovo, ali to za Tito i to, znači, pazi. Ne snimam, bre, gledam. Ja, to sad istoričari i neki koji ne revidiraju istoriju, a tad nisu smeli da pričaju, sad pričaju za Tita, znaš. Ma ko je u stvari bio Tito, se zna? A, i to se još uvek ne zna, ali nemoj da snimaš.